U muzici jedrio je na novom talasu jugoslovenske pop kulture poznih 70-ih. U filmu išao je najtežim putem. Sam. Istraživao, eksperimentisao, borio se za svoju publiku. Pesme, slike ili filmove Branka Radakovića možemo voleti ili ne, no odreći mu ne možemo stvaralačku strast i bunt protiv stereotipa makoje vrste. Zašto je se nestao? Zašto kada smo živeli tu i slušali jedni druge i voleli i pevali? Ne brini, pevaćemo ponovo. Ne brini, pevaćemo ponovo. Mi mislio sreći i doći će. Ivan Ivačković u tvom filmu Limunovo drvo kaže: to je važna grupa za koju se, o kojoj se malo zna. Šta te još osim ove neosporne činjenice navelo da snimiš taj film? Pa puno stvari postoje, ali ono što je možda najvažnije je to da mene inače zanima ono što je nepravedno u društvu. I ovo je još jedna sociološka priča, između ostalog, ne samo muzička. O limunovom drvetu sam čuo davnih dana, još kao klinac, pošto sam jako volio da slušam Milana Mladenovića i njegove grupe, i Šarla, i Katarinu drugu, i Katarinu veliku. I onda u jednom trenutku, pošto sam umeđu vremenu duboko zagrizao u film i sticam okolnosti uspeo da upoznam Milana Stefanovića, koji je bio jedan od osnivača Limunovog drveta, onda sam rekao, e pa ajde da probamo da napravimo film. I to se na kraju ostvarilo. To je jedan od razloga, a ima, kažem, više o kojem sam mogu da pričam do ujutru, jel? Ali ne znam koliko je to zanimljivo u publici da sluša o tim, jer uvek se poklapa s onim ličnim. E sad, to lično je ta priča da sam ja kao klinac imao bend takođe i doživljavao razne nepravde, jer rock muzika sama po sebi ima to je jedan ogroman otpor od sredine u bilo kom gradu u ovoj regiji. I
teško se probijaju bendovi, ma koliko bili i kvalitetni. Limunovo drvo je kvalitetan bend i imali su gomilu pesama, ja sam tako istraživajući dok sam radio film, shvatio da oni imaju zapravo materijala za dva dobra albuma, a na kraju nisu izdali ni jedan. Koliko ti je to bio problem prilikom prikupljenja materijala i samog rada na filmu? Nije mi bio toliko problem jer sam preko Milana Stefanovića, kog sam već spomenuo, dobio snimke. Znači sve što je imao u svojoj privatnoj kolekciji, on je to čuvao pravim čudom. Pravo je čudo da je sačuvao to do danas i dao mi je te snimke za potrebe filma. To su snimci zapravo, znači ne studijski, nego to su snimci sa koncerata. Sa dva njihova koncerta, jedan je iz SKC u Beogradu, a drugi je u Novosadskom studiju M. I ja sam onda ipak uspeo da taj zvuk, tu neku atmosferu koja je postala u tom vremenu, uspeo da prezentujem i preko tih audio snimaka. Ali ti snimci su, kako bih rekao, produkcijski iz današnje vizure veoma loši, pa sam onda morao delove nekih pesama da pronalazim delove pesama koji bi bili dovoljno kvalitetni da neko ne pomisli, jer ovi današnji klinci, pošto su danas dostupni raznorazni uređaji, mogu da steknu pogrešan utisak da se radi o lošem bendu. Ne, nikako. Znači, nije loš bend. Naprotiv, kvalitetom je odudarao. I to potvrđuju i učesnici tog filma. Gotovo svi. Ima nekih koji su, to jeste, mislim da samo jedan je i dao negativan komentar. Da ga ne spominjem. Mislim, nema ima ništa protiv čoveka, nego samo, kažem, da ne demo prostora. Tome puno. Limunovo drvo je bilo prvi bend koji je doneo jednu evropsku energiju. Potpuno drugu priču od ostalih. To je bilo svega i svačega u toj muzici. Ja tu nisam baš dobro razumela. Bilo čudni dueli vokala, gitara. Nisu baš imali tu uobičajenu strukturu. I aranžmani su bili vrlo posebni. Niko nije mogao da nastavi ni u kakav žar i nisu znali ljudi kako da nas predstave, osim kao Limunovo drvo, što je s jedne strane bilo dobro. Da, ali zanimljivo je da o Milanu Mladenoviću su se inače puno pisalo i snimalo, ali nekako se sve odnosilo na njegov rad u grupi EKV. Ti si prvi, koliko znam, koji je napravio film o Limunovom drvetu. Naravno, ja sam prvi i najverovatnije, ne najverovatnije, nego sigurno poslednji. Jer više ne može da se... Ja sam otvorio jednu temu, ali ta tema je takva da u tih 70 minuta je mnogo toga rečeno. Mnogi su mislili da nema šta ni da se kaže o tom bendu. Iako je ružno što su zapostavili taj bend. Ja sam išao u to istraživanje do maksimuma. Znači, pronalazio sam sve moguće novine da vidim da li nešto postoji i našao sam, to je jako malo. A ni jedan hroničar kasnije nije hteo da se bavi tim bendom. To je problem našeg okruženja uopšte u regiji. Nećemo da se bavimo o nečemu što je bilo, nazovi, nebitno u tom trenutku. Želimo izdate albume, izdate bendove, popularne bendove. Ne, ja hoću namerno, i to godinama radim, da istražujem stvari, situacije, događaje koje su drugi zapostavili. I neću nikoga da optužujem, ali verovatno sam bio predodređen na neki način da tako se zadesilo. Nema zemlje iz bivše SFRJ koje ne interesuje taj film.
čak i neki gradovi za koje sam mislio, za koje nisam ni znao, neki mali gradovi u Hrvatskoj i u Srbiji su me kontaktirali da li može projekcija i tako dalje. E sad ono što je zanimljivo da kažem je da sam nailazio i na ljude posle projekcija, recimo u Subotici se sećam, par njih mi je prišlo i reklo, kaže, mi nismo očekivali ništa od ovog filma. Ali posle filma smo ostali zapanjeni, u najpozitivnijem smislu. Jer ljudi misle da, a to je opet priča o marketingu, znači, ako se nešto isforsira, onda je strašno bitno, a ako se ne isforsira u medijima, nije bitno. Ja hoću da pokažem da na ovaj način, sad preko ovog filma, je moguće da se napravi ta jedna kontradikcija. Jer moj život je inače pun kontradikcija i uopšte moja stvaralaštvo puno nekih nevjerovatnih stvari. Iako evo stvarno se trudim da budem, kada govorim o sebi, mada to je nezahvalno, da budem što je moguće skromniji i objektivan, ipak moram da kažem da su se dešavale mnoge nevjerovatne stvari vezano iz ovaj film. Jer uvek je postojalo neko nepoverenje prema meni i prema mom filmu, recimo i Limunovo drvo. Kao okej, znaš, skupio si tu ljude, vamo, namo, lepo je to, ali dok ne pogledaju ceo film, postoji ta neka doza neverice. Ali ja sam ih apsolutno razoružao. Evo, ove godine je dobio čak 3 nagrade na 3 različita filmska festivala. I što je najvažnije, nije ostao samo u onom domenu muzičkog dokumentarca, to mi je takođe bila namera, već da ima tu jednu sociološku crtu, da ima jednu priču o prolaznosti života, o odrastanju, jer u to vreme oni su bili tinejdžeri, pa posle post-tinejdžeri, i naravno, nažalost, mnogi od njih su pokojni, otišli su pre vremena. Još stoje dani, sati u tišini, mrtvalica, sunce u prašini. Za mene svet tako okrutan je, da stojim u mraku i posmatram sve. I sam si pisao, svirao i živeo rock'n'roll. Šta te je njemu privuklo? Pa, uvek postoje neki otpor. Moram da priznam, kod mene malo je on suzbijen sad možda u ovim godinama, a međutim i dalje zapravo tinja neki bunt. A što se tiče konkretno Milana Mladenovića, pa on je za mene bio veoma bitan u domenu priče o rock'n'rollu i muzici, u mom odrastanju, znači kao tinejdžera. Čak je jedna faza grupe moje koja se zvala Argus imala imala taj neki, osjećao se uticaj EKV-a, naravno to je bila autentična, mislim, bila je naša muzika. Ti si pisao tekstove i muziku, ili tako? Da, ali sa mnom je takođe veoma važan član bio i Vladan Jovanović, koji je svirao klavijature i bio glavni vokal. Mi zajedno smo radili muziku, nekad je on naravno pisao kompletne kompozicije i tekst, nekad ja. Dešavalo se da ja napišem tekst, on napravi odličnu muziku. I obrnuto. Tako da, to je bilo jedno jako lepo vreme i vidim sad da u stvari kako prolazi život polako, odmiče, odlazimo neke godine zrelije. To je bilo bezbrižno vreme. Ma koliko nam tad delovalo da trebamo da se bunimo protiv nečega ili da ništa gore ne može da nam se desi u životu. Kako je izgledao taj vaš neki muzički angažman u to vreme? Pa svirali smo jako puno. Od 96. godine, gde je bio moj, ja sam tada 96. sad znam i datum, 26. april, evo sad se navršava 20 godina, jel da kažemo, te neke muzičke moje, ajde da kažemo, karijere. Yeah.
26. aprila je bila prva svirka u mojoj osnovnoj školi, tada još Vlada nije bio, tada smo bili punkiri i svirali smo punk. I to je sad ono kad pogledam smešno. Jel? Ali to se onda polako vremenom menjalo i napredovali smo. Pomenuo si EKV, ajde još neki muzički uzor koji je vam u tom trenutku bio, u tim godinama bio važan, možda neka od stranih grupa ili izvođača, autora. Od stranih grupa. Bilo je puno bendova koje sam slušao. Čak je Argus kao bend, ja sam to ime dao bendu zbog albuma grupe Wishbone Ash, koje je, da kažemo, za šire mase manje poznata. On ima jedan album koji se zvao Argus i meni se to jako dopalo. I onda sam ja malo istraživo i našao šta je to Argus, mitološko stoko čudovište, koje je čuvalo Iju, ljubavnicu Zevsa. I recimo, ajde da kažemo da je Wishbone Ash, mada ne mogu da kažem, mi smo 96. bili u punk fazonu, tad su nam bili. To je više bilo onako, pod uticajem smo bili medija. I onda, to je bila i godina kad su se povratili Sex Pistolsi. I onda smo svi mi bili kao, ja sam imao neki glas, kao Johnny Rotten, jel? Mislim, za to ne treba. Ta njegova faza u Sex Pistolsima nije, on je neki vokalni, jel, kvalitet. Tako da sam bio zanimljiv u to vreme i onda sam imao tu jednu fazu gde sam ja kao bio takozvani vokal. To je bilo ta 96. 97. sam onda davao nekim drugim ljudima da oni budu pevači, jer ipak treba se vežba pevanje i mene to malo iskreno govoreći tada u to vreme mrzelo i mislim da sam nedovoljno sposoban da uopšte pevam. Pa je onda na red došao 99. Vladan Jovanović, s kojim sam stvarno uradio, mogu da kažem, tu paraćinsku fazu, najkvalitetnija je bila tad u to vreme. Iako i ovo ne bih podcenjivao, recimo taj period 97-98 gdje smo svirali stalno, bio je jedan klub koji se zvao Cepelin, jedan podrum. Ja posle kada sam prvi put bio u akademiji u Beogradu, posle par godina, ja sam rekao, ovo se ne razlikuje od paraćinskog Cepelina. Oduševilo me. To je prava ta underground atmosfera i mi smo imali tada publiku, jednu koja je stalno pratila naše svirke. I uglavnom smo tada svirali obrade, moram da priznam. To su bile obrade, recimo, Kud idiota, Hladnog piva, Misvica, eto kad spominjemo te strane grupe, su ostavile, da kažemo, neki uticaj na nas u tom nekom, u toj nekoj post-punk fazi. Ramonsi, pošto ja Hladno pivo Kud idiota, ono ne smatram strani bendom. Mislim, to je sve, to je naša regija, mislim, osjeća se to, ja kažem, uvek najviše se spajaju stvaraoci, kreativci, a ne ovi drugi. Oni lako pronalaze sami sebe. Pronalazimo se, da. Ležem i čekam. Paraćinska muzička scena s krajem prošlog veka imala je svoje heroje, svoje tragičare, a sa tobom je dobila i hroničara.
Koji su, po tvom mišljenju, njeni najveći dometi? Pa on ima svakako bitno obeležje i danas i imaće i u budućnosti. Sad, s tim što sam ja hroničar tog vremena, ja sam i aktivno učestvovao, znači od 96. pa do 2002. dok nisam otišao iz Paraćina definitivno za Kikindu da živim. Imao znači bendove, snimili smo neke studijske snimke, napravio čak jedan album. Pojavljivali se u raznim bitnim emisijama i tako dalje. E sad, šta je problem ovde u Paraćinu i šta je problem uopšte u raznim gradovima širom XU? Problem je u tome što postoje jake autorske ličnosti. I to je ono što se tražilo nekada. Traže se i danas. Međutim, sve više imamo navalu bendova koji rade obrade. To je ono što se meni apsolutno ne sviđa i ne cenim toliko to. Cenim u smislu da super vi svirate tehnički, ali mislim da je bitno da napravite nešto svoje. To se, kažem, nekad jako cenilo i to je ono što je moj bend Argus imao. I to je ono što si dao čemu si dao prednost i u filmu. I bilo u filmu, da, da, pa nek se ljuti ko god hoće. Ali sam ubacio, znači, tražio sam bendove, prevashodno rock bendove, koji su ostavili traga autorskog u studiju, jer mislim, kažem, da je to jako, jako bitno, a ovde ima plejada muzičara fantastičnih, tehnički potkovanih. Moj, recimo, učitelj je bio Nenad Tomić, koji je jedne vreme svirao u grupi Madhouse. To mi je bio prvi učitelj gitare, a posle toga mi je bio učitelj Siniša Belesić Belac, koji je, ja mislim, najbolji gitarista u ovim krajevima. Zbog čega se publika okrenula na drugu stranu? Zbog čega je publika pobegla u neke druge hale i neke druge priče i neke druge muzičke izraze? Ovde se svelo na to, što se tiče rock'n'rolla, samo ono što je postojalo dok je bila SFRJ je važno. Ono posle toga tek po nešto. I jednostavno, publika je to pocenila. A zašto je pocenila? Ja mislim zato što su mediji prosto prestali da se bave rock muzikom. Jednostavno, drugi takozvani junaci, lažni junaci su postali glavni, a ove su potpuno zapostavili. I sad imamo u medijima svuda ovde u regiji neke nebitne, čak i autorske bendove, nešto prave, one neku muziku, ali to nikoga ne može da dotakne jer nema emociju. Izgubila se potpuno emocija i to je strašno. Podhitno ljudi moraju da pokazuju osjećanja, da iz sebe vade ono što postoje iznutra u njih, a ne da se skrivaju. Čini mi se da se ovi skrivaju, da su hermetični i to ne može da dođe do publike. Nikako. Ne može. Niti je kvalitetno. I 100 puta viđen bend takođe ne može da ima. Potrebni su inovatori. Da li je u pitanju muzika, da li je u pitanju film, u bilo koje vrste umetnosti potrebni su inovatori i u svetu i ovde. Što se tiče tog filma, bilo jednom u Paraćinu, meni je žao što nisam mogao sve muzikere da smestim u film, jer je stvarno ima puno. Znači, to je jedna plejada talentovanih ljudi.
pitanju da sam sve muzičare, kako su to neki hteli, mislili u stvari da treba, da ubacim sve, jel? Hajde recimo da imamo 100 muzičara u Paraćinu, pa da ih smestimo u 100 minuta, na šta bi to ličilo? To bi bila, to bi bilo smešno, to ne bi bio film. Tako da, to ima svoju neku, svoje neko pokriće zbog čega je tako napravljen film. S tim što ja smatram da je možda potrebno da se napravi još par delova. Nastavci. Da, nastavci gde bi se onda popunilo ono što nije bilo u tom, dajde da kažemo, prvom delu, kad bi se snimalo još. Što će se možda jednom i desiti, ko zna. Ali, kažem, dobio je neke pohvale od nekih ljudi koji su prilično kritični još u to vreme, što dokazuje da, da film nije tako loš, a evo sad skoro su ga emitovali i na televiziji Film Klub i ko zna šta će se još desiti sa tim filmom. Ja sam mislio u jednom trenutku da će se to završiti, jel da ta priča sa njim da će se zaboraviti, međutim još uvek traje. Dokumentarni film nema onako širok uticaj u društvu kakav imaju recimo blockbusteri ili serijali imućnih televizijskih mreža. Na koji način dolaziš do svoje publike? Pa inače ja nisam imao nameru da kad sam krenuo da se bavim filmom 2006. godine, ja nisam imao nameru da počnem da radim dokumentarce. To se nekako namestilo tako da mi to, ajde da kažemo, nekako možda najbolje ide od svih drugih žanrova. Najuspešniji sam bio u tome. I to je još jedan apsurd kod mene, da sam uspeo da dobijem publiku, a ona se sve više i više uvećava iz godine u godinu. Ja nemam problem s tim da odem na projekciju i da razgovaram sa publikom, gde je u sali svega 20 ljudi. Ali sam zato doživljavao i to da imam u sali 1000 ljudi. I da se oduži priča na sad tipu, da organizatori polude od mene zato što imam šta da kažem, a publika ima šta da pita. E sad, to se sve nije desilo tek tako. Nije palo takođe s neba, nego je to bila jedna požrtvovanost gde sam ja, pored toga što sam uglavnom sve svoje filmove snimao, montirao, režirao, dešavalo se da, i dešava se i dan danas, da se bavim i oko promocije filma. Znači, ja sam neka vrsta menadžera. Faktički, to je neka vrsta produkcijske kuće gde mnoge stvari, kažem, obavljam sam, dogovaram projekcije i vremenom se stekao taj neki status da ima određeni broj novinara, a publika naravno voli ono što se piše u novinama, ono što je u medijima, pojavljivanje u medijima, na televiziji. I sve to je doprinelo zapravo da sad postoji jedna publika širom regije koja podržava ono što radim. Svakako tu su i priznanja i nagrade u inostranstvu. Znači, ne samo u Srbiji, nego i van. Tehnologija je đubre. Tehnologija je đubre, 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 tehnologija, varna slika sveta, varna slika sveta,
Važna slika sveta. Važna slika sveta. Važna slika sveta. Mogu da kažem da mi možda najveći uspeh bio bila nominacija u Sao Paulo za film Pozdrav video kasetama. Jer to je znači jedan od najvećih gradova na svetu gde je još veća konkurencija. Mislim, konkurencija je velika i kad pošaljete film na konkurenčite na festivalu u Novom Sadu, pa je ogromna konkurencija. Ima recimo po 500-600 filmova se prijavi, a oni u selekciju smeste svega možda 20-ak, znate. A u Sao Paulo možda mislite koja je tek tu količina gde čak ni ne gledaju sve filmove. Pogledaju možda 20% filmova, ne mogu ni da stignu. Onda se desila nagrada u Edinburgu, u Škotskoj, za film Turist 2013. godine. I to je ono što je bilo razoružavajuće za sve moje neprijatelje, tako kažem, za one koji su bili sumnjičavi prema mom radu, tada mi Beograd definitivno prihvatio, iako sam ja imao neke uspehe i pre toga, ali mislim da je 2012. bila odlučujuća da i Beograd posustane pod tom mojom pričom da to što radim definitivno vredi. Tako sam recimo 13. i 14. bio dve godine za redom u katalogu za Kansa najeminentnijim filmskim rediteljima koji su ceo život u tome. Iako ja nisam završio školu za režiju, ja sam po vokaciji likovni, ajde da kažem, neću da kažem likovni umetnik, nego stvaravac, kreativac. Pošto je ružno reći za sebe da si umetnik, to druge treba da kažu. Znači, uspio sam da dokažem da bez diplome reditelja, sa puno energije, sa puno volje i pre svega radom, može da se postigne ogromno. U kapitalizmu kultura cveta, ljudi poštuju kulturu i kultura im je sve. Svi idemo u školu demokratije, učimo se kako se to ona ponaša. Novac je u mojoj glavi. Ti treba da imaš ekstra lovu, razumiješ, da bi nešto realizuo. Pa to naprosto nije tačno. Treba da imaš ideju, treba da imaš volju. Nema kulture, brate, u Srbiji. Ima, donekle, negde se gaji ta kultura i postoji. Ali... Ja biram nekulturu. U Težini lanaca 2 Borisa Malagurskog ima ta crtica o paraćinskoj kulturi. Dakle, ta crtica preuzeta inače iz tvog filma odmah je izazvala polemike u javnosti. Pitam te, ima li u Srbiji kulture bez politike? Ja još uvek učim i učit ću dok sam živ, ali postoje ljudi koji misle da znači, to sve znaju i oni određuju i diktiraju šta će biti u planu i programu i programa kulturnih centara i u programu uopšte na TV-u, što je potpuno pogubno po celokupnoj nacije ovde u regiji. I mladi definitivno treba da se okrenu, znači, povezivanju preko svojih radova, izbežavaju na taj način, a ne preko politike. Evo, spomenut ću, znači, jedan primer koji mi se sad dešava trenutno, a to je saradnja sa zagrebačkom legendom Renatom Metesijem, s kojim radim jedan duet za pesmu Svet se pokreće. Dakle, to treba da nas povezuje. I mislim da je od uvek zapravo bilo tako da su ti neki ljudi koji su bili van političkih tokova se zbližavali i ništa nije moglo da ih spreči u tome, nikakva politika.
u tom filmu konkretno, Težina lanaca 2, gde sam se ja pojavio, mi smo pokazali, Boris i ja, da je to na univerzalnom planu. To sve deluje lokalno. Sve deluje lokalno, na prvi pogled, međutim, je veoma globalno. Znači, SFRJ je bila veoma bitna zemlja nekada, a danas imamo neke male teritorije i zapravo tek sad vidimo koliko je potrebno da budemo ponovo zajedno. Konkretno kažem opet za ovo Kultura cveta, taj moj film koji je 2013. izašao i on je bio takođe iritantan i zanimljiv mnogim ljudima i kritici i publici. Borisu se to dopalo, pitao me da li hoću da se pojavim u filmu Težina lanaca 2 i da kažem nešto. Njega je zaintrigirala ta priča koja se pojavila. Kažem, to nije samo ovde. Znači, i ružno je, znači, da nekom pomisli da je Paraćin takav. Paraćin nije takav. Slama me ugašena iskra koju sam upalio, koju smo slavili. Sve želje su nestale, želje koje smo pretvorili u nove priče koje su nas vezivale. Kraj priče je ono što nisam želeo, ali izgleda da uvek neizbežan. Kraj priče je ono što nisam želeo, ali on uvek dolazi na kraju. Dolazi kraj. Dolazi kraj, na kraju dolazi. Kako ti Paraćin danas izgleda kada u njega dođeš? Jesu li tvoje odsustvo uspela da prežive stara prijateljstva i davnašnje uspomene? Pa uvek uspomene postoje. Gledam da pamtim samo najlepše uspomene. I neka prijateljstva ostaju verovatno večno, ako su bila prava. Ja, metaforički rečeno, nikad nisam ni napuštao Paraćin. Moja majka živi tu. Vrlo rado volim da je vidim. I drugi gradovi gde sam živeo, ne živim više, takođe sam na neki način prisutan. Svuda sam ostvario neka divna prijateljstva koja i dan danas traju. Nažalost, eto, 9. oktobra ove godine mi je preminuo otac i to je ovako ostavilo i napravilo u meni jednu veliku prazninu i borim se sa tim tako što mislim da je on i dalje tu negdje da će se pojaviti. Jedino tako mogu da nastavim sa onim sa čim sam krenuo da radim i za šta se borim ceo svoj život. Film počinje. Pitale, moj dragi Bože.